Dobar dan, dragi gledalci, evo nas opet uživo sa fakulteta. Nalazimo se ispred štanda Kocka do kocke kućica. Sa nama je Jovan Manić, učenik, koji će nam reći nešto više o ovom štandu. Dobar dan. Ovaj štand je napravljen iz dva dela, da kažem. U jednom delu se sastoji, jedan deo štanda je sklapanje kockica od papira. To možete vidjeti na, ovo je neka od šema. Takve šeme se seku i onda se presavija ovaj papir i onda se sklapaju. I to su neki blokovi iz Minecrafta, to jest iz Minecraft sveta. Drugi deo štanda je, su računari na kojima su pokrenuti Minecraft na kojima je pokrenuta Minecraft igrica, gde deca mogu da dođu da sednu i da timski igraju tu igricu. Ono što je zanimljivo tu jeste da ti igrači dobiju određenu temu koju trebaju da izgrade i to da naprave nešto u roku od 5 minuta. Na njima naravno ostaje to kako će oni to da izgrade i kakva će ideja da im bude i koliko će vremena da iskoriste adekvatno da naprave to nešto dobro. Ono što je zanimljivo takođe za tu igricu Minecraft i za taj Minecraft svet u kome sam ja i moj drug već 4 godine i zato smo i došli na ovu ideju da malo promovišemo Minecraft igricu, je što je Minecraft igrica kompjuterska igra koju je dizajnirao samouki švedski programer i ta igrica je jednostavno postala sama po sebi popularna. Postala je popularna iz razloga što je drugačiji od ostalih, jednostavno ne znam da li ste čuli, ali to je sandbox igra. Sandbox igra je igra kako želiš, igra na osnovu svoje neke mašte. I to je ono što je prednost u toj igrici. Igrica može da se igra na milion različitih načina i može da se primeni milion različitih stvari, milion različitih predmeta i pre svega je edukativna i zbog toga i drugačija od ostalih. Pomenuo si da si sa drugom došao na ovu ideju. Kako je vama to uopšte palo na pamet i zašto? Pa ovako, mi smo pre nekih 4 ili 5 godina došli na ideju da otvorimo jedan Minecraft server i taj Minecraft server je zaživeo. Počeli smo sa nekih 10 igrača i to su bili igrači iz Srbije. Kasnije smo se širili, išli smo na 30, 40, 50, 60 i na kraju smo krenuli sa 100 pa 1000 i onda smo došli do nekih 2000. I to su igrači koji su stalno na serveru, konstantno igraju, druže se, uče nešto novo, sklapaju nova prijateljstva i to je nešto što nas onako najviše ispunjava i što nam je bio cilj. Krenuli smo sa veoma malim brojem i nismo se nadali toliko ekspanziji i tolikom širenju našeg servera, ali je došlo do toga i mi smo veoma zadovoljni zbog toga. Hvala ti Jovane na izdvojenom vremenu. Dragi gledalci, kao što ste čuli, možete da dođete i da posetite ovaj štand.